Smo. Dobar dan. Kako ste? Jeste dobro? Evo, nije loš. Malo bleja, malo teretana. Malo blejica, malo teretanica. Jao, majko. Malo retrovizor. Šta? Gdje imate? I to isti. Ne. Šta znači to iza taj znak? A baš je dobra fora. E, ovo nazad je topina, ne znam šta. Šta znači? Dobro je tetovaža možda. Šta tebi piše? Nije moja zakvije tebe. Ovo je, objasnio Mateja, za ribe ono sve da te... A, znam. Kome, bre? Ovo je njegov, a ovo moja Zaki, ono da treneri Munje. Da, i para ti imaš mnogo. Ne, samo Munje. A to ste dobro. A šta je Hjeza i Jan? To nam je pao da poruža na radio. Nije, ne. Ova i... Da, da. Jesi igrao na GTA? Jesi igrao na GTA? A igrica, vrati. Ne, ja nemam GTA. Pa, riba, pa to. Četiri su ostala, druže. I na sve. Alo, četiri, svi smo četiri. Dragi zadrugari. Pre svega šaljemo 4000 dinara na ime dnevnica za prošlonedeljnu radioemisiju. A sada je vreme da počne radioemisija za koju je zadužen Ša. Piše samo Ša. Sad ne znam da li to odnosi na Mateju. On će danas voditi radioemisiju koja će se emitovati na televiziji Pink i na Pink radiju. A mi jedva čekamo da čujemo kako će biti današnje izdanje. Nadamo se da ćete svi zadrugari učestvovati, komentarisati i slušati radioemisiju koja upravo sada treba da počne. Pozdrav, veliki šef. U pismu piše jasno i glasno. Dobro. Jel, kako? Zovi me Ša. Jel? Da dođem. Mateja... Množina je. Da, množina je u jedinici. Kako te vrši? Čekaj, drži. Neću da uzmem ni par. Ne, pa uzmem, šta ti je jebote? Jesi lud? Dobro, ajde uzet ću što sam radio i to je to. Jebote. Ne, ljutim se, ali vrati. Čekaj, ko su nam, gde nam je ono za gosta to prvo? Nema veze. Dođe, Mateja, ajde samo, brate, da razvrsta mi ovo, ljubite, brate. Da vidim. Snaćeš se, nemoj molim te. Snaćeću se, nego... Snaćeš se. Ajde. Nego mi krivo. A? Pa naravno, nego mi krivo, brate. Pripremili smo baš. Malo. Ima zadovoljni, nisu. Samo jako. Reži malo, brate, ureži ga malo. Ureži ga malo. Prde i provociraj. Šta kažeš?